Danijela, dobar dan. Dobar dan. Vi ste zvali pre nek pola sata ovde u redakciju. Razlog je izuzetno interesantan, human, pa ću vas pustiti da vi sami kažete, da ja ne pravim uvod, šta se dogodilo i zbog čega se javljate. Vi se javljate iz Nemačke, odakle, iz Minhena? Ne, mesto pored Minhena, Landshut. Moj suprug i ja smo došli na ideju da organizujemo pomoć za Pirot, za ugrožena područja koja su poplavljena. Već smo na Facebooku pokrenuli akciju, mnogo ljudi se javilo koji žele da pomogne, samo je problem devizni žiroračun. Toga smo se vama obratili jer ste vi jedini izveštavali sa terena. Suprug je tu negde, on je Piroćanac po roditeljima, je li tako? Tako je. Da. Piroćanac po babi i dedi koji su davno došli u Srem, ali naravno nije zaboravio svoje korene. Ti si Sremica? Ja sam Sremica, da. Tako je. Dobro, i sad, interesuje me kakvo je raspoloženje, sa kim ste razgovarali, šta kažu ljudi? Ima tu Piroćanaca sigurno, ali pretpostavljam da ima i tvojih i Srema. Evo, mi smo reagovali da pomognemo kada su u pitanju ljudi u Petrinji zbog zemljotresa. A ovi, mnogi su pitali, a hoćemo li pomognemo Piroćancima zbog poplave? E, upravo tako, to je to. Pomagalo se Petrinji i isti ti ljudi žele da pomognu. Nisu to samo ljudi iz Srbije, tu ima ljudi iz Hrvatske, iz Bosne, iz svih ex-jug zemalja. Dobro, mi ćemo se čuti. Ja ću kod gradonačelnika videti o mogućnosti da se otvori zvanični devizni račun, nikako drugačije, i zbog vas i zbog nas ovde. I nadam se da ćemo veoma brzo, čućemo se za neki dan, ja ću zvati da ti kažem šta sam, evo već prelazim na ti, da ti kažem šta sam uradio i onda ćemo krenuti u akciju da ovim ljudima pomognemo. Užasna je situacija tamo. Kako se zove suprug? Srđan Popović. Danijela, hvala mnogo, želim vam dobro zdravlje najpre, čuvajte se. Pa, nadam se da ćemo se jednog dana videti u Pirotu. Ja se nadam da sam bio. Da. Pa, čim prođe ovo sa koronom, da možemo da dođemo, eto. I mi, ja bih u stvari volala da dođem, pošto se ženi već bio, on zna. Nadam se da sam bio dobar kamer. Tebi kao Sremici bit će interesantno da vidiš Staru planinu. Sigurno, da. Da. Danijela, da mahnem, čao. Pozdravljamo sve naše ljude, pozdravite i vi Piroćance, pa ćemo se Bože zdravlje vidjeti. Ćao! Nadam se da ćete uspjeti, hvala! A, borit ćemo se, to je mnogo lakše nego ovo tamo što ljudi pokušavaju da izađu, da tako kažem, iz one muke.